broj vozila se kreće na nivo od nekih 22.000. Ali to je podatak za vozila koje, o kojima evidenciju ima naš MUP, naša saobraćajna policija, ali tome sigurno treba dodati i određeni broj vozila sa stranim tablicama. Bravo. A i vi sami znate da, da dosta naših sugrađana dolazi ovde ili boravi stalno, a imaju vozila koja su registrovana van granica Srbije. Znači, to, toj cifri samo treba dodati određeni broj vozila. Evo, ja pamtim, radio sam u Radio Pirotu, znači to je bilo odavno, broj vozila je bio 12.000. Saobraćaj je tad bio koliko toliko laganiji, pogotovo u Špicu je sad problem, ali je problem i naći parking mesto. Pa gledajte, Pirot je nekad bio poznat kao grad biciklista i pamtim one slike sa malog mosta. Tako je. Sad kad stanete kolone, na mali kolone. Most, kolone, vozila, ne bicikla. A sad da, ja govorim za ranije. Jer razmišljate da se još negde, bilo je reče da će ovde biti, ovde iza, da će biti na sprat napravljena parking mesta. Gledajte, mi smo razmatrali, izvinite što vas prekidam. Razmatrali smo etažno parkiranje. Mislite na parkingu? Tako je, bravo. Da. Međutim, analiza je pokazala da vrlo mali broj dodatnih parking mesta dobijemo. Zašto to kažem? Zato što, eto, recimo, ako naši sugrađani nekako Niš nam najbliži, ako odete u Niš i pogledajte, onaj parking iza Narodnog pozorišta. Pa kad vidite koliko imam prostor treba za te ulazne, izlazne saobraćajnice, za... onda je analiza pokazala da je poprilično veći trošak, poprilično veće ulaganje, a dobijete manji broj parking mesta. Znači, za takve nekve za takve nekakve objekte i garaže treba veći prostor i... Jel gađate neka mesta? Ovaj parking kod Kaleja, moje lično mišljenje, da nije iskorišćen, ali tako je neko hteo i tako je napravljeno. Jel gađate još neka mesta za parking? Pa imamo, naravno se razmišlja o tome, ali ne bih sada o lokacijama dok ne okay. bude nešto konkretno i nešto što može da se razradi i realizuje.